Vuku Todora je prva lutkarska predstava koja se na našim prostorima pojavila 1904. godine u izvođenju Ilije Božića, koji je sa ovom predstavom putovao po vašarima i seoskim proslavama. Glumac Stefan Ostojić objašnjava da je u pitanju gotovo identičan format, šator u kojem će Stefan igrati do 10 likova. Glavni lik je Kuku Todor, koji se susreće sa prototipima iz našeg društva. Tako da ono što je vrlo specifično za ovu predstavu je da igranje dosta zavisi od publike, od aktuelnih nekih događanja u državi i u svetu, zato što ja uvek smislim nešto novo što mi tad pada na pamet. I u kontaktu s publikom ja nešto pitam, oni odgovore, pa tu nastaje neki novi dijalog i tako dalje. Zato je takođe dobro za ovu predstavu što nije samo za decu, mislim primarno naravno jeste, ali uvek tu ima nekih fazone i nekih referenci za starije koje oni mogu razumeti i s njima možemo naravno ući u kontakt. Tako da sve o svemu, cilj ove predstave je da zabavi, ima svoje poruke, ima svoje ideje koje sad ne bi otkrivao da bi ljudi pogledali. Kada je rađeno na pripremi predstave, ideja je bila da glumac Stefan Ostojić na biciklu obiđe Vojvodinu i obraduje mališane i njihove roditelje širom Vojvodine. Međutim, zbog trenutne epidemiološke situacije, taj plan je odložen za neko drugo vreme. Ja već godinama razmišljam o toj ideji i onda se pojavila u pozorištu, pojavila se prilika za ovaj projekat, što je meni, ja se baš oduševio i onda smo tako osmislili taj proces da jednostavno sve ovo stvarno može stati pozadi na bisage bicikla i mi smo krenuli da organizujemo i najavili već igranja u Kikindi, u Zrenjaninu, bila ideja da odemo Kikinda, Zrenjanin, Vršac, Pančevo i sve tako okolo do Sombora i nazad ovde u Suboticu, ali eto, počela je ponovo ova korona i povećao se broj zaraženih i onda smo rešili da to odložimo za neko vreme kad bude bilo dosta bezbednije. Dečije pozorište Subotica nakon premijere predstave Kuku Todore u subotu završava sezonu, a kako će izgledati nova sezona još uvek se ne zna, budući da sve zavisi od epidemiološke situacije i mera koje budu aktuelne. Međutim, promišljajući na koji način da se adaptiraju na novonastalu situaciju i šta ukoliko ne budu mogli da izvode predstave pred publikom, došlo se na ideju da sa online komunikacije sa publikom pređu na televiziju. Iako još uvek nije sigurno gde će biti prikazivan, glumci Teatra za decu pripremili su lutkarski serijal Laku noć, deco. Vi sad imate tu ekskluzivnu vest da je naše pozorište, odnosno u produkciji dečijeg pozorišta Sobotko i Đermeksinhas, nastaje jedan ovakav serijal. Nekako smo očili da je to nešto što nedostaje televizijskim programima, a vidimo da deca ipak prate televiziju i uopšte sva ova medija i u saradnji pre svega sa jednom televizijom koja se emituje na mađarskom jeziku. Mi smo napravili taj serijal, ali smo ga napravili i na srpskom jeziku. Za sada toliko od vesti, a želimo, dakle naša je želja da se taj serijal svakodnevno emituje i to na televizijama nacionalne frekvencije. Predstava Kuku Todore biće premijerno izvedena u subotu od 18 časova na otvorenom u parku Rajhla Ferenca. Ulaz je besplatan, ali je broj mesta ograničen na 50. Svi koji dođu na predstavu moraju da nose masku, inače im neće biti omogućeno da predstavu pogledaju.